Da li ja sam primetio ovde, ne znam kako niste primetili, 55 znaja živi čovjek sa... Jesi ti to primetio? Nisam baš često, ja nisam ni znao šta je tik. Znaš šta je tik? Tik je ono što Miroslav Ilić liže usta, stavlja ono. Miroslav liže, Miroslav ono, kruh pravi, a ovaj samo kupicu. Dobro, ja grizam usta, ali ne često. Imaju različite tehnike, razumeš?